Pokret Rođeni za Pirot ima jasan cilj i plan kada je u pitanju obrazovanje, istaknuto je na konferenciji za medije. Smatraju obrazovanje jakim resursom od posebnog značaja za zajednicu. Zbog toga ćemo se boriti da svi naši đaci imaju jednaka prava, a to prvenstveno podrazumeva da đaci iz seoskih škola imaju kvalitetan i besplatan prevoz i da sve naše škole budu rekonstruisane, kako gradske, tako i one u seoskim sredinama. Ono što je takođe važno jeste stalno unapređivanje nastavnika, odnosno njihova edukacija mora stalno da se radi na tome da bude kvalitetno, da bi se pratila savremena nastava, da bi se pratili trendovi u nastavi i da bismo mogli da održimo standarde koje nam se stalno nameću. Neophodno je na adekvatan način nagrađivati uspehe učenika i nastavnika. Za sve ovo, naravno, moramo izdvojiti veća sredstva iz lokalne samouprave, moramo se potruditi da sve to bude podsticajno i da se stvori dobra sredina kako bismo omogućili i deci i nastavnicima da bolje i kvalitetnije rade. Takođe je bitno da svi učenici u našem kraju budu povezani iz svih škola, da sarađuju i da slobodne aktivnosti budu organizovane tako da se omogući razmena iskustva između svih učenika. Ono što bih na kraju rekla, a što je najvažnije, jeste sigurnost svih naših đaka i sve naše dece, naročito posle nemilih događaja koji su se desili u našem gradu i sa kojima je javnost upoznata. Samo sigurna deca mogu bolje da rade, a samo tako možemo stvoriti generacije koje će doprineti našem gradu, našoj sredini i da nam svima bude bolje. Upravo je ovo jedan od osnovnih postulata Pokreta Rođeni za Pirot, čulo se na konferenciji za medije.